Ovo je vreme žena i žene su uvek Suzanin izbor. Jedna od žena koja je za prošlu godinu dobila jedno značajno priznanje, a to je dama godine, i to u oblasti građevinarstva, je upravo sa mnom. Dobar dan. Vi ste vlasnica Beo Hrama. Proizvodite prozore, vrata i sve aksesuare za prozore i vrata. Ja sam tu totalni laik i interesuje me kako ste vi uopšte ušli u ovaj posao i kako ste dobili to priznanje. To nije jedino priznanje koje ste dobili do sada. Da, jeste. Pa u ovom poslu se već 4 godine nalazim ili bavim ovim poslom. Ovo je jedna porodična firma koju su započeli moji roditelji, a onda suprug i ja nastavili, danas, sutra i naše dete i deca naše dece, tako da planiramo dugi niz godina da usrećujemo sve naše klijente. Što se tiče samog priznanja, jeste, pored toga sam dobila i priznanje za ženu 21. veka iz oblasti PVC i avostolarije, pošto je oblast građevine malo širi pojam, ima nas žena, počinjemo polako da se i u ovim muškim oblastima ističemo. Tako da, naravno da svako priznanje kao i to znači, znači prvenstveno zato što vidite da neko primećuje vaš rad i da taj rad ceni, ali isto tako ne ističem to kao prednost, jer da nije bilo celog tima koji mi je u svemu tome pomogao i moje porodice, do tog priznanja verovatno ne bi došlo. Hvala naravno i gospođi Slađani Obradović i ostalima koji su prepoznali to i pozvali mi i uručili mi nagradu, ali ja se nadam da je ovo tek početak. A imate koliko salona i koliko prodajnih mesta? Da. Imamo 5 prodajnih mesta, mi smo malo poslovanje podelili, imamo izložbene salone i stovarišta za svakog po nešto. Imamo proizvodnju koja se nalazi u Železniku, tu je nadomak Beograda, pa eto, možete, ako ste raspoloženi do tamo, da odemo da vidite kako sve to izgleda, da bi priča dobila onako jedan celovit izgled. Bavite se humanitarnim radom i započeli ste jednu veoma zanimljivu akciju. E, ajde sad vi mi objasnite u stvari gledaocima Suzaninog izbora kako jedna perspektivna i dobra firma može da pomogne tamo gde treba. Da, mi smo pre svega ljudi i želimo da živimo sa našim sugrađanima. Iz tog razloga smo zaradu sa svim našim kupcima podelili na pola. Sa udruženjem roditelja, uvek sa decom. Svakog meseca ćemo našoj onkologiji u Beogradu donirati određena sredstva, što znači da će od svakog prodatog prozora 50 dinara biti izdvojeno u dobrotvorne svrhe. Svi znamo koliko je to opaka bolest i nije fino živeti sam. Mi želimo da živimo u sreći sa svom decom ovoga sveta i zato smo se odlučili da deo svoje zarade, znači, izdvojamo u te svrhe i zbog toga smo naročito srećni. Ali vi mi sad recite, Ivana, kako da čovek koji hoće da ugradi kvalitetne prozore, vrata, kako da prepozna dobar i kvalitetan prozor? Kad pogledaš na prvi pogled, sve je to isto. Da, pa potrebno je samo da nas pozovu. Mi se upravo tom temom bavimo na terenu. Imamo preko 30 naših spoljnih saradnika koji edukuju klijente na terenu, odnosno u njihovom domu. Prezentuju im, pokazuju proizvod, to što im pokažu, to je ono zasigurno što će i dobiti. Jako je teško danas proceniti šta je to kvalitet, naročito kod ljudi koji to ne znaju. Nismo svi za sve rođeni, mi smo tu da sa jednom edukativnom, dobrom pričom, što vizualnom, pokaznom, što auditivnom, damo sve neophodne informacije klijentu. Poenta je da klijent zna zašto mu je bitan okov, zašto je važno ojačanje, zašto je bitan profil, čemu će to da mu služi,
da mi znamo šta on u stvari želi da postigne. Da li želi samo da to bude lepo ili želi neku funkcionalnost ili želi sve to u jednom. Da li želi da mu prozor bude energetski efikasan ili ne. Da li je sa sunčane, nije sa sunčane strane. Mi obavimo jedan dobar razgovor kao kad odete kod frizera. Ili kod zubara. Zubara, tako je. Sa našim klijentima i u odnosu na njihovu potrebu kreiramo ponude, pokažemo im šta je to što je bitno, pokažemo im šta još imamo u asortimanu i ukažemo im na te stvari koje mogu da budu problem. Ali da pitam još nešto, ako bismo recimo sada izmerili prozore istog formata, a jedan ima u sebi ojačanja, šta sve, okove i tako dalje, kvalitetne, da li bi se pojavila razlika u težini jednog jeftinog prozora i jednog prozora koji ne mora da bude sad ne znam kako skupi, jer vi ste i veoma konkurentni sa cenama. Jer postoji razlika u težini? Naravno. To je laički način da dođemo do toga šta je kvalitetno. To jačanje ili čelik koji se nalazi unutra zna da oscilira od 0,8 do 1, 2, 5, 2 debljine i to značajno utiče na težinu. Tako da, isto onako u šali, jako često klijente pošaljemo kod drugih da podignu njihove prozore, da podignu naše, jer ti kada kupuješ prozor, realno nikada ne znaš šta si kupio, pošto je on zatvoren sa svih strana, sem ako ga ne prosečeš, otvoriš i tako dalje. Zato mi našim klijentima i dajemo, naravno ukoliko žele, CD sa izradom njegovog prozora da zna šta je to što je zavareno, upakovano i šta je to što je on dobio. Ne znam da li smo mi postali pametniji, Ivana, ali imamo pametne telefone, a kod vas vidim i nešto što mi liči na pametne prozore. Šta sve ima vaš prozor? Naravno da su pametni prozori nešto što, kao i pametne zgrade, nešto što mi preferiramo i na čemu radimo. Energetska efikasnost podrazumeva upravo to. Da, imamo dobar koeficijent toplotne propustljivosti, zvučne izolacije, negde standard postaju ta tri stakla. Što se tiče električnih roletna, imamo električne brave, samo još električne prozore trebamo da. Zašto se zaključavaju prozori? Da, to je sistem za zaključavanje takozvana baby brava ili security brava, koja omogućava da deca koje su u tom nestašnom dobu budu bezbedna, jer oni često znaju da se igraju sa onim stvarima koje ne smeju, tako da na taj način omogućamo dodatnu sigurnost našim klijentima koji imaju malu ili nestašnu decu. Znaju nekada i velika deca da budu nestašna. A ventilacija? Imamo sistem ventilacije, apropo te energetske efikasnosti, znači omogućava vam provetravanje kuće bez toga da morate da otvorite prozor, jer svakim otvaranjem prozora sva toplota iz vašeg doma izlazi, evo sad ide zima, taman super prilika da svako onaj ko želi da sačuva energiju, štedi novac, dodatno pored prozora stavi i ventilaciju koja omogućava da vaš vazduh bude čist iako prozor nije otvoren. Ne znam da smo nešto propustili, ja nisam pametna tako kao ovi pametni prozori, ali ovo je Suzanin izbor i doveli smo vas na pravo mesto. Beohram, tu možete izabrati, naručiti, odlučiti šta vam treba za vašu kuću i brzo dobiti. Yes. Hvala Ivana, sjajni ste. Hvala. Niste za džabe dobili sve one nagrade. Ovo je bio Suzanin izbor. Poslednji izbor koji ću podeliti danas sa vama je Nako Fashion. Za svaku priliku. Ovo je sada jedno lepo odelo. Odela se danas jako traže, lepo se nose i možete ih kombinovati sa različitim bluzama koje također možete naći u Nako Fashion. Pogledajte njihovu ponudu na njihovom Facebook profilu, a gledajte Suzanin izbor. Nemojte samo da nas gledate, nego malo i lajkujte, dajte predloge, malo nas pohvalite, pa nekad nas i pokudite ako vam se nešto nije svidelo. U svakom slučaju, Suzanin izbor se ne predaje, tu smo uz vas i za vas.